Dobro večer, dragi posjetitelji, dobro večer, dragi prijatelji. Eto nas ponovo ovdje u Sikirevcima i baš mi je drago što smo ponovo u Sikirevcima. Preživjeli smo ovih zadnjih 2-3 godine svašta, ali evo, Sikirevaca se nismo odrekli, pa nećemo tako ni ove godine na početku. Skoro pa velikog jubileja ove godine počinje 59. Brodsko kolo. Ali je zato okrugla objetnica ove naše Sikirevačke poredovnice i smotre pučkih igroka za 20. Pa dajte 20 minuta. Još malo samo da SB televizija snimi. U svakom slučaju, evo, imamo finog programa, dobro ćemo se nasmijati i zabaviti, pa ja ne bih previše duljio ovaj uvod, nego ću odmah zamoliti načelnika općine, gospodina Nikolića, izvolite. Pazite, ova druga stepenica je visoka, ja. Hvala, dobrodošli vi. Evo, sve zračno pozdravljam. Evo, želim bih reći da mi je drago da se 59. Brodsko kolo otvara opet u Sikirevcima i 20. Sikirevačka poredovnica. Zahvaljujem se svima na dolasku, zahvaljujem se glumcima koji nastupaju. I ništa, želim da se dobro provedete, večeras u Sikirevcima i sad bi rekli smo da ja moram otvoriti. Znači, 59. Brodsko kolo, Sikirevačku poredovnicu i smotru kućnih igroka za proglašavam otvaranje. Hvala. Dobro. Hvala načelniče, a onda ćemo pozvati i gospodina Željka Borazovića da zahvali. Najlakše mi je reći da je gospodin Željko Borazović već gotovo sve ove godine s nama ovdje, kao predstavnik Brodsko-posavske županije. Sad kad bi počeo čitati njegovu funkciju, ovladila bi se Ivuka. Željko, dobro reći. Silvio, evo, hvala ti lijepa, uvijek me tvoja ta topa riječ inspirira da budem i kratak i jasan i sa nekakvom čvrstom jasnom porukom. I evo danas kada, kako to kaže naš župnik, još uvijek smijemo čestitati Božić, dakle bez obzira što je danas već 7. siječanj, dakle još uvijek je taj vrhunac blagdanskog toga ozjača među nama i tekako prisutan. I sad evo obzirom da je načelnik otvorio, dakle, a da nije vrijeme za zatvaranje, ja ću se evo danas malo fokusirati evo na ovih 20 godina vjernog služenja u organizaciji kulturno-ljučne udruge Sloga Sikirevci. Dakle, godinama sam tu dolazio na poziv, dakle, uvijek agilnog i vrijednog tadašnjeg predsjednika gospodina Siniše. Predobro je da su nakon njega evo nastavile neke nove mlade snage, dakle, ova gospodična u zelenom kaputiću, danas u svojstvu tajnika. I jamstvo zapravo da će se evo kultura u Sikirevcima i u nekakvim budućim vremenima uvijek upravo u tome željenom pravcu razvijati. I da ćemo uvijek biti počašćeni nekim dobrim organizacijama, već prema tome šta je cilj i šta je namjera. Dakle, evo, uvjeren sam, više nego uvjeren da ćemo jednim dobrim startom 59. Brodskog kola, kroz 20. Sikirevačku poredovnicu, kroz izglede naših evo, današnjih glumaca, odnosno aktera ovih pučkih igrokaza, zapravo ponovo našem narodu i svijetu pokazati ono što su ovi vrijedni ljudi zapravo u namjeri da ta naša kulturna baština, običaj i ljepote kraja u kome živimo nikada ne dođu u pitanje, odnosno da ih nikada vrijeme ne zatre. To treba ostaviti u svakom slučaju mlađima u amanet, zato smo tu. I stoga evo svima onima koji su godinama vrijedno i predano i organizirali i skupljali, od srca veliko hvala, dakle, zahvala i pozdravljamo svim okupljenima u ime župana Brodsko-posavskoga, u moje osobno ime, neka nas Bog na ovim prostorima okuplja i u budućnosti svako vam dobro želi živjeti. U svakom slučaju, evo kako je rekao i pročelnik, dakle, na mladi na svijet ostaje, gospodin Borazoviću, Ana Živić. Ana Živić se zove. Evo, dajte pljesak ove. Zanimljivo je. Članica da je članova kulturno-etičkog društva Sloga preuzela tu veliku odgovornost i evo i opet nas ponovo toplo dočekala ovdje. Da ja skratim, ja nevrožno sam da... Kako sam i sam glumac, znam kako mi kad neko priča, ja trebam izaći van. U svakom slučaju vrijeme dakle da krenemo. Nećemo više čekati ni sekunde. Samo ću vam još najaviti da će ovu večer
otvoriti kulturno-umjetničko društvo, članice i članovi. Ivan Goran Kovačić iz Berovaca, tu priko polja su došli, s tekstom Marice Kladarić. Znate kako imamo na televiziji, nije za mlađe od 12 godina. Eskort dama među nama. Pozdravite, dakle, Berovčanke i Berovčane. Mi koje jajce za rezance. Pa šta vabiš te kokoše stalno? Inako su u mojoj salati stalno, svu su jedno već počopale, a zato ću ja pustit svoje kunda neki rastera, jer s tobom se ne može. Ti si i napivane dokazana baba. Ja baba? Pa ja mađa od tebe prirodim. A vidi ti na meni, na med, sve prirodno, pitni je očesa, ništa nije utegnito, čekaj, ništa nije ispeglano, nige gore nemam. Pogledaj, aj ti to pipni to moje. Jaj! Isus, izbira sve prirodno. E, ali te ti pogledaj sebe. Vidi kakva si ti sva obekeljita iz anđana. Kako i ne bi kad si penzilu zaradila u Njemačkoj. Zabavljala si tamo muške i to polugola. Uvijala se oko nešta, je! I šta si zaradila? Zaradila kopile. Okopilila se, rodila kopilaču. Pa nisi morala ići u tu Božu Njemačku za to kopile. Vidi vi muški, oni svi znaju napraviti kopile. A ti očesna, taj tvoj čukokun i to tvoje kopilče, da imaju nakon švapske krvi u sebi. Sram te bilo. Svake nedelje u crkvu ideš, a tako laješ. Ja sam u Njemačkoj bila eskort dama. Pa ti ni ne znaš šta to znači. Zabavljala sam visoku njemačku klijentelu. Doktore, suce, menadžere. I oni svi spali na tebe i ti se okopirila. Ne mogu te više slušati. Ma sad ću te okručiti sa šikom po tim madrgama. Još će ih onda pusti deki rastera, nek te rastrga. A moja Berta ima oca i to finog gospodina. Možda je ti i možda je gospodin, ali je švabo. Joj, pogodim me sa cignom, jaj, ne mogu stati, ne mogu, joj, pa ne platu stati, koga boli. A joj, boli me noga, pa šta ću stati? Ja uči. Zmaću ja svog matu, pa nek se on obračuna s tobom. Samo ga zovi, znam ja kako ću stati. Pa ja sam tim za našu cijeli život bavila. Niko se nam prizira, pa šminka, naredim neko slet, opuče minić, a tvoj mata će da trepće okicama ko mala beba. Mata, mata, pa te dođi vamo, pa malo, da će se bacila s iglom, pa joj, boli me, voko je nolino, a ne ponesi rakijuljka u kućnu krpu da tu nogu zamoće. Ljubo, ljubo, jel si me ti zvala, di te voli, jel ne može zivati? Joj, samo kolako, kolako biti. Mata, mata, ej, pa mamu dođi, pa ja sam se zvala, pa mene toliko voljaju, pa malu tađa se bacila cigom na mene. Joj, da, luda, ženo, šta si se zavalila? Pa vidit će te neko, pa će misliti da si se napila i valjaš se po zemlji. Ajde, diži se. Ajde. Joj, nema buba, nema buba, nema to nema. Aj, aj, to ne radi ko te. Ne mogu. E, ne možeš jebica lezi. Joj, Bože, dragi, pa sad ću ostati šepama, pa kako ću ići u nedelju na misu. Ma nije, ništa, samo se pravi.
Maro, ja nosiš salatu, hoće skoro ručak. Ja sam jako gladna, a moram i likove popiti. Uvijek si gladna. Pa vidiš da se ne mogu dići. Jel vidiš da me to livo koljeno boli, vidiš kako je natečeno. A de mi onda novaca da si idem kupi salame u dućan. Ne imam novaca, pa nisam još promijenila. Idi ti kod svoje druge bare pa tamo jedi. Baro, barice, ja bi jela supice, jesi uskuvala? Eno, moja luda sna se valja po šljeniku. Ajde, dođi. Ima ručka za nas dvi, a supa samo što ne vri. Maro! Isusa, pa ti, pa šta radiš ti tu dole? Jel ti trebaš džete da iz četiri lista? E, a šta ti se va, komšinica, vako smije? Zove mi matu na jedu, na pilo. I nudi mu, kurvo, zije to neko bezobrazno piće. Pa gdje slušaj, tako ti je ona zvala mog Đuru da izreže drva, a moj Đura ti njoj reš, pa reš, dok nije srezo i šta treba i šta ne treba. Ne znam. E, ajmo mi nju zajedno na vladu. Može. Ima došlice, nije mačke i babljepe naše bude, ajmo mi nju na vladu. Može, može. Ma ne možete mi ništa. Ja ću napuckat hunda. Joj, pa de šta si stala? Ajmo podić Maru, pa žena će se priladit. Pa vidim da ovaj mata naokam, ne može ništa. Ajde, Maru. Joj, pa ne mogu, ne mogu, da ba, ne mogu, volim ne koljenu. E, a gdje da uzbudim oštro konđu oču Maru? Ljuba, ljubice, pa dođi da ti nješta šapne. Što voti što navaljuješ na naše ljude, što došla iz te Njemačke. Što mi sam stala tamo, stredok si došla taka izdrošena iz Zanđana. Maro, Maro, šta je zanjiva? I tebe treba... Mene! Zajdu! Mamo, pa šta ju biješ? Pa ja nju volim. Joj, ne nemojte ju tući, ja sam čula da je ona noseća. A ko je otac? To će nam ona kaži. Nemojte me, ja jesam noseća. A ko je otac? Jesi ti sa koje tvoja mate? Jesi mijenjala tamo po Njemačko, to je taj tako. Pa ja ne imam oca. Ja ne jako volim, to je Iva. Ma vidi, mati, si. Joj, Bože, pa šta sam ti skrivila, pa što mi je bako pazni? Pa bako, pilača će mi bit s nami. A ba, eskor dama, pa to će bit moja prija. Iva je, neko da će me ženiti. I to što prije, pa ne mogu više dura da me ženi. Ako ne, jer ako neće, ja ću napuckat hunda. Mata, mata, pa ti čuješ šta babnika vidja, ti čuješ da će nam se dovoziti u kuće. Joj, Maro, pa dobit ćemo ruče. Ajde, nek nam se dijete oženi. Živili? Pa bolje da se oženi, vaki smota nek da ostane. Nemam ja ništa problem, nek se djeca vole. A samo šta ćemo sa voma i mi damo! Pa nešto, pa nećeš i nosat za sobom. Pa bolje da se oženim i da ostane neoženja. A ja ću imat tako liku priju. Dođi prijo, joj, i njemačku pensu. Čujem da će bit svatova. Ja ću skupi kulačice pa ćemo zajedno pjevat. Mi smo došle iz daleka. Mata, priredi rakiju. A ti, Maro, napravi makarone na brdo, tucaj orase i očupaj kokoše. Ljuba, Ljuba, ne mora ništa, ne nek se lipo dotera i priredi nose. Ima ona eura za radila u Njemačke. Ajde, sad se lipo izmirite i mata daj tu rakiju da nazdravimo. Živjeli! Nas ne obišlo.
A ja ću sa svojim drugama pjevat Vinčac. Pomozi Bože i Gospo. Nego, dobro da se ti nama udaješ. Jer ti da si ustala u to Njemačko njoj ne bi imao ko ni pjevat. Nego, jeste vi svi sada za da mi njima svima pjevamo jednu pjesmu da mi popravimo ovo raspoloženje? Aj, jedno jutro rano čim zora zarudi, usta vjesna sve krva znaju da probudi. Jedno jutro rano čim zora zarudi, usta vjesna sve krva znaju da probudi. Ustaj, ustaj snajo, ustaj mili rode, da beremo košulje, donesi mi vode. Stegne kad projdem danas kraj Boga našega putvaja ja vas. Pogledem sama pustoš, sve zarasto, nit marvu više kod drži, nit na utvaj jera, kravu više ne može vidjet. A njekad se tudi čobanski život sprovodi. Cijela čorda krava lipo platovala, 200-300 komada, ekstra čorda konja, jata, gusaka i pataka, bože. Vamo kod mrnjavčeve kaljuže, džerma i valova, svinje se kaljužalo, pa još krmače na koli i polegnu, u nogu po sve ritko blato kalabuzu, pa sve lipo sise galjile, milota bude. Naš čobana iz gornjega kraja, iz donjega kraja malice, bila cijela soruntija, pa smo znali tako lipo igre da zametenimo. Pjevali da je sve orilo od pjesme. Mlade cure učile se eklovani, gablovani, raspljetani. Bože moj dragi, bilo je tude i prvi zagleda, i prve ljubavi, a i tihe patnje. Što je, tako je to sve nekad lipo bilo. Joj, svakak igara smo se mi voljeli igrat, a što sam se ja voljela igrat s momcima Jašavca. Lipo supino, zabakam u pasu i raskočim kako muškom na leđa, ko kakvi pravi bačo. Čekajte sad, ovako lipo supnju, uzmite i zabakajte. Ajde, ko se sa mnom hoće igrat Jaša? Ajde, ko je da naskoči? Ajde, ajde ti iza trag, odi vam. Odi vam, vidi, ajde. Neće, pa eto neće. Eto kaki su muški. Čim i žensko izazove, oni se uplaši. A, mene po me niko nis nije odarniti. Ja sam se lipo znala obraniti. Aj, pobit ako treba. Lipo, nogom,
opali mu cijevanicu, samo tako, iste pepa odmah i gotovo. Ali jednome je Pera Begi tako nasamario, da mu to i dan danas pamtim, ali nikad mu nisam mogla vrnit, pa mi to još gorije križno bilo. Mi ovako, ma on je bio nešto malo stariji od nas, počeo već crnjeti ispred nosa i kukurikat. Pa bome je zno iza kola ovako udat i sve cure Štipko i Dirko. I sjedile mi ovako čobanice na rekljama pod rastom, kad on dođe k nama pa čerti nama. Jel, jeste čule šta je se dogodilo? On mi govorio, jok, ga bi čula. Kaže, dvojica se objesila, a jedan se utušio. Joj, majko Božja, a mi odmah poskakale, pa kaka je to sad taka nesreća se dogodila. A mi odmah na njega, pa gdje čovječe Boži pripovidaj, gdje je to bilo? Ja kod nas u Ruščice, u Vrbe, u Kuti, u Bebrinje, pa gdje čovječe, gdje više govori? Gdje sam i opet nakon nješta mislim? Pa gdje su se ta dvojica utušila? Pa gdje se taj objasnio? Ništa nama tu sad više nije bilo. Kolile mi njega ko vragovi ispitivat, pa da reci, pa da reci, a on će ti nam ovako. Ja sam bio kod dučana i tako sam čuo da svit pripovida. A sad, jel to bilo kod nas u selu ili neđe u župe, ja to ne znam. Kaže, i da vam još nešto kažem, kaže, na obješenjake i na utopljenike, zvono na crkvi ne zvoni. Nit velečasni take uz provodu ne prati. Oj, kad Pera kaže da je tako, tako je, jel? Joj, Bože, mi se u nevozile, prestale mi ručne radove radi, ni nama više do ničega, išle bi mi doma, pa da mojima kažem takvu priveliku novost. Doterala ja govedah doma, a moji se de za trpezom izmoljili se tamanče počet večera. A joj, a ja nako svratu, ko da sam s Marsa spala. Joj, jeste čuli šta je se dogodilo? Dvojica se objesila i jedan se utuši. Pa to vidite i ti nemate bogovetnog zuba. Isto tu, joj, majku vam kaže Balavandersku. Opsova nam džedi keca i sveca i ček meze od trpeze i žilo i burgiju. Aj slatko se nasmiju toj našoj šale, jel? Ali ljude bili svi uvijek. Joj Bože, a naša načelnikovica, kako je ona smutnju i pomutnju napravila u selu, pa to svi to nisi bilo za pripovijedat. Bila ona onako fajnja ženska, a puno mlađa od načelnika, uspali tako vrag. A načelnika nikad doma nema, jel? Tako dokazna uvijek na sastancima. A to je njoj više bilo dodijalo, a ona će ti njemu jedno veče. Jel, gdje si ti svaku bogovetnu noj da tebe nema do nekog doba? A sad onda se obrani, šta će, jel? A on kaže njoj, znaš, pojavila se njaka bolest kod nas, kod krava, a bio je jedan drug iz Kotara, pa smo donili odluku da ćemo svim kravama repove odrezati. I joj, sutradan, osvanilo, niko krave ne pušta na utvaj. A načelnik odmah provario, ali što bio. Okay. Pa ne treba, kaže, kravama repove odrezat, nego tebi tu jezičinu. Pa ti si, kaže, eto već, kostilo se, ali to proniro. Bože, sačuvaj, baš je bilo dobar tamo, jel? Kažu danas, cure ljude, brstida, brstrana. A kakve smo mi bile? Kakve smo mi bile? Pa mi smo kakvog mlađeg momčića znale uvati, odvedemo ga u šekaru da ga raspremimo, samo da vidimo koliko mu je pišo. Onda momci tamo počeo osjećaj jasenom, svi sa nadrzanim kecama se paljili koje njima veće i još probiju tu gundelu, pa nabiju nazad. A u file Markovi, kaže Bože, prosti bio ko najkrastavac i menjak. A fila bio je njak, žmrljav, mrljav, Bože, dobi se čuvaj. Rekao, to je ni bilo baš ni za povijak. Joj Bože, nama je u tvoj životna škola. Pa ja ne znam,
Puno tom se mako i smijemo danas kad se sjetimo. Šta smo mi tako, šta smo mi znali, ništa mi nismo znali. Joj, da vam još vojs prepovidam. Bara jadna na utvaju čuvala svinje i prvi put kod sebe cvijet dobila. Pa se uplašila, uštrepila, Bože dragi. Nema nikog blizu nje, nego pera njen parnjak. A ona kaže, pera, odi vamo, kajde vidi, kaže šta je buto. A pera došao, pa nako se nad firio, firio kaj, pa nako sav će ti njoj priplašit. Joj, bara, kaže, koliko se ja razumijem u te vaše ženske stvari. Pa tebe ga eto pišu odrezan. Eto šta smo misla. Ni onda bio tebe. Ni toga radio. Ni toga fejsa, ni tijana, ni tijana. Ni Boga Jokinoga. A ovi danas mladi, sve im lipo servirano, u originalu na tacni, ko nam ajte među puca
Za tebe mora biti. Ja ću posuditi ovo što novaca imam,
to ne smije, moram platiti neke račune, a za tebe mora biti. Ja ću posuditi te dati, ti još svoje dobro, budu da brige. Svaka. Jel, za nju mora biti, a za mandu ne treba. Pa dobro, opet će ti dobiti ručka. Dobar dan. Dobar dan. Evo može jedna rakija. E, Joza, može. Rakija može, ali kad platiš sam dug. Gazda je rekao, teke više nema. Teke nema. Znači, platiš, pa piješ, pa platiš. Sam keš. Pa dobro. Znate, ali tako? E, tako je, moj Joza, nema teke. E, dođe, došlo. Tako. Znaš šta? Imaš ti svoje brige i problema. Kako ne bi imao problema i briga? Ti smo najveća briga u ovom. Od brigu o svom dugu, nemoj o mom. A sad zbog, ja ode. Tu mi je cijelo, svaki dan mi je tu. A je, a vi, sad je prazna birtija. Vijek je makar Joza u tom. Ma bolje je prazna, neki, šta će mi? Kako nam? Ej, evo, Čika, vidi, ti rekao nema teke. Nema, ja nema teke. Može sam na teke, može, aj. Problem u tom, nema veresije, da nikoga je gotovo. Nema veresije, ako je za teku, jebeš teku. Joza, zašto s tobom? Nema. Kak nema veresije? Pa znaš, moja mama da svaki put dođe i vrati moj dug, ona redovito plati. Kak nema, evo? Ma kad nisam odgovorio. Nema veresije, zadnji put kad je došla tu panja tvoj dug, toliko me izgrdla i izvikala se na mene, da mu niste više nikad dali biti. Jer evo kaže, više neš plaćati. I nema veresije i gotovo. Nema. Joza, nema veresije, nemoj gnjaši. Dobro, ja ću onda morat promijen birtiju. A najviše ću mi ti tu nedostaja, na. O, da. Ja, Joza. Ne, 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 žao. Ja, Joza, pa stvarno gledat ćeš u posti. Ko? Pa ti tu sad zapraviš fazan, znaš što pričaš, a kod kuće niš ne smiješ, Mara te dovela u red, jaj. Ko ti to rekao? A moja Mara, dobra, neće ona meni. Udje si ja svoje Mare, nima Boga. Dobro, ne do Boga navrati, pa nimi Boga, da. Dobar dan, dobar dan, Gospodinika! Dobar dan, dobar dan, Ganda Kuje, dobar dan, Evo! Od Ljuga! Pa šta tebe kod mene donese? Oj, Ljuga! Pa dugo te nisam vidio, to je bolji. Oj, Mika, evo, krenuo sam na poslu, krenuo sam u šumu, tebe po šumu, vidiš, pa zaboravio se ti na konec. Pa sad moram ih pust ponovo, pa tu vidim ovu užba neka nekodrednje kod Mike, tu je otvorio birti. Kakaj ga vama tu, staj to kod vama. Aj, moj, Djuka, Djuka, kakaj ga vama. Ne znam šta ti reći. Pričam malo o tima problema ali u poslu i tako ti nas hvalimo. Nisam ni to tako kažno. Ne znam šta ti reći, ja sam se stvarno nikad iznenadio, tu je otvorio birti. Pa ti si dobro stojeći čovjek, imaš dobro imanje, dobru kuću, traktor, volove, njive. Šta je tem trebalo sad da ti još otvoraš biti? E, Djuka, moj Djuka, dobro ti to meni kažeš, šta je to meni trebalo? Mogao sam koji dosta lipo na crno prodavati i vino, i rakiju, i nula, za punicu koji. A eto, sad sam se sam nabio vraga ovoga i... Toliko sam si dugove nabio i dene sad... Kakve dugove sad, Ljuka? Pa prodaješ piđe još dugove? A, moj, Ljuka, Ljuka. Ajde, ne sjedni pa ćemo onda pod Jovanko ljudi, bogati. Dugo te nema vam, ajde. Pa nisam znao, ja sam dolazio tvoje kuće, šta ti to treba? Moj, Ljuka, Ljuka. Lelo, ajde ne sjedni vama, ne, da mi ne popi. E, možeš i meni gaza. A daj im dugu, dali tam sad. A šta ćete vi popiti? Pa jaš nešto slatko. Kruškovac? Može. A vi ga zna? Pa meni postavljamo mi može rakiju. Rakiju? Da, da. E, ja, moj, Ljuka, Ljuka. Kažeš ti meni lipo, da? Šta je to ne treba? Ti znaš da imam pun podmuti vina i rakiju. Pa znam. A znam da se to ne smije. Pa znam. Tako mislim, no, došli, no, ne smiješ ni imat puno rakije, a ne smiješ ni prodavati. Ajde, vidimo.
Ajde, prije, stvarno ste iznenađe, ja sam... I tak me palo na pamet da otvorim tu birtiju, pa da to se lipo unovči, da ima novaca koji je sad. E, te zašto sam otvorio? A ja, tare, bope, vita, ja mi se to te nije trebalo, da si mogao prodavati svoji dosada, to će se dolaziti kuć. A taj, tare, šta dug, taj ja se ne prima. Pa mislim da ti to našu lakše riješio, nekog ti poro, nekog ti posio, nekog ti doveze drva. Pa to nekak lakše bilo. Ti to rješi, nego ovako, dok ti sad platiš piće, dok platiš državi poreze, dok platiš ovu lipu konobarcu. Pa da, je sve to košta. Ma i bolje. Pa ti da sve naplaćaš, pa normalno da je ti teško. Mislim da ti to nije trebalo, ne znam. A nije mi trebalo sad gotovo, šta je tu, ovo i bilo. Šta da ti kažem, ma nije to sve, ima i veći problema. Šta još radite? Ovo što mi kažeš da me odrade, ma probao sam ja i tako. Da. Probao sam ja, neki dan uvosti njih trojicu, tu spili. Preko dečke nema više, moramo namiriti tu veresu i to. Kao mi nemamo novac, pa šta ste koje boga ste došli pit ljude. Kad mi smo odradili? Aj, Bogu, ja mislim stvarno odradili. Pa da, mislio, da. I ništa, moj Đuka došli, oni ujutra su mi dogovorili. Ja na rizu, zašto je uvijek kod mene ima. Popili, pojeli, preko idem ja uštalo za Maru na ran. Ja se vratim, njih nema. Giljali se trojica. Najedni se, napili se još. Do, nožderali se i na lokali i otišli. Još mi veće probleme ove sad. Ovo je Đuka, ma nije to sve, ima još, ne znam, ne bi ti smio to i reći. Ti smo nas varo šutirati. Aha, evo, molim. Pa šta još more biti sad? Šta može biti? Ima tu svega, moja Đuka. I gleda se ovdje moja protivna. A ovo nemoj povreći, to nije, to je nemoj. Pa ja sam tvoje kuć dolazio, ja tu ženu znam da to... Je, da bilo neka. A prešao ga preko svega, ali ima još kuć isto. Pa dobro je, Mito, pa šta još more? E, moj Đuka, Đuka. Izgleda da je naša švalka. Ja se kurva! Pa ne. Pitam, to je neko ne vada. Pitam, šut. Ti je šutam, pitam. Rekao sam mi da se to ne vada. Ja sam dolazio u tvoje kuća, to je žena poštena. A ovo šta tebe sajde, bolja. Šta sam ti sve rekao, možda i nisam ni treba sve, ali... Ajde, tu je. Lelo, aj donesam vam po još jedno piće. Ja sad ovo što sam čuo, mene je to stvarno šokiralo. Ja ne znam šta bi ja rekao. Da se malo smirimo, gdje donesam vam. Gdje i još i tam podaj neki ovo. Gdje i kada? Hvala nek pije. Hvala. Da će baje nek je baje. Hvala, Đuka, da raki. Ja ću vrati kako je imamo. Hvala. Pije. Jaj, to će vam biti na svetom nikad, to nam nikad ljudi nema novaca. Da, dobro ti je, da, ne pravi. Ja nemam novac, pa imam ja. Da, znam, zato to toliki dugi stoji vam. Moj Đuka, da ti je to sve. Ovo je Mito na tebe stavio. O, da. Ti sam od Rito. O, da, onda. Mi pošto. O, gazda mi kajta nekakve pošte za tebe. Nekako je danas preporuka, mislim da je to iz porezne uprave. A trebao mi sam to potpisao. E, sam mi još ovo treba. Dronim da mi se navale naradi. Nisam liv, ja radim svoj. Nemaš ti ništa. Hvala, jel ima i za mene šta? Danas nema, bit će budi dan. Hvala Bogu da za mene sam. Hvala. Hajde popiti. Nikam, di, dragi volja, ja sam na radnom mistu, ne bi ja smio pit, ali ja kod tebe uvijek, kad ti kažeš ja kopim. Aj, Slavko, malo, sidu i odmoće, to je po umoru, sve te tvoje noge će se sad bogati. A ti kažeš... Jer sidu tu, Leo, ja. Aj, donesi nama sviće, donesi Slavko i nama sviće. Ja, može i meni. Može. O, Slavko, Bože, da ti, pa šta je to? Šta je to, Slavko? O, Mika, pa zar ne znaš, svaki dan kroz režnik nosim tu poštu, već mi dojadlo. A čukava za puno selo. I jedan dan idem, nisam se nadao, pred onim Mažića kućama sam. Čuko na jedan puš, čapi me da tude, odmijem sve. Išao sam i doktor. Pa ne daju mi drugu robu, pa se ja snašao. Ja sam to zakrpao. Dobro je to prošlo, ne daj Bože da mene tu džapio, onda bio. E onda te naše rodovce po selo i ne držite žene da vas radat. Ajde, ajde, ja sinu, sad pa ćemo na limu popiti. Pa dobro, ajde. Ajde, dobro, kad ti kaže, popić mu jedan. Ajde, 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 popić mu mi jednu desu, to ne slavu. Ajde, slavu, pa jednu za kakrava. A možeš preko? Da, da, da. Pa mi? Ti? Ja dolazim. Učo? Da.
Dođe on svaki dan tu, ali danas još ni doš ne znam ja šta je, malo nije odnos. Šta ja znam? Pa da. Sve meni tu stavilo. Ja, ja. Aj što ako živio. Aj što ako živio. Živio je odmah. Živio. Dobar dan, lipi svitu, dobar dan. O, dobar dan, gospodin Vučo. Tako smo vlada, da. Molim vas, jedne cigarete, ali brzo, na malu sam odmor. O, evo ga, želite još nešto? Hvala lijepo, za sada ništa lijepo, pa žurim se na malu sam odmor. Djeca su ostala sama sa podvodnici, pa to malo odmor. Pa te je ovo što nemoj, kud se žuriš, uvijek, a ko dođeš vam ti neki šleti, pusti tu dicu, neku odmor ima, pa ima i veliki odmor, i produženi, svakako. Pusti im nek imaju neko malo veći odmor, sve popiš sama jedno, aj takav neki, a može biti veliki. Ma to, neće oni ljudi. Ma da, gdje ti je ovo, ne znam. Ma može i meni. Ma može. Mi ga danas dobre volje, ajde, ne sakiraj. Pa za nikad sretni nije bio. Evo ga. Dobar dan, dobar dan. Ovo je tu učo. Pa tu ste. O Bogu, Maro, šta je sad bilo, šta se dogodilo, šta se dušo? Pa, gospodin učitelju, ja še ne znam šta zvico. Pa kak ne znaš? Pa ne znam. Pa je sam ti lijepo rekao, kad mene nema, nek fino posjedaju, nek pivaju, pa ljudi imaju matematiku, nak ne vole. Pa nek oni pivaju onda. Pa pivala sam ja, čovječ, ali vas dugo nema. Ja više ne znam ni šta je prikladno, ni šta smijem pjevat. Pa nije bitno šta, sam nek pivaju. Ti znaš da udrežni, pa sve najbolje znaju pivati. Onda nek pivaju. Pa evo da vam pamu svoju najmiliju. Bosa Mara, Bosnu prenosila, Bosnu prenosila. Bosa Mara, Bosnu prenosila. Pa može Maru, nije bitno šta je bitno je da je od srca, ma sam nek pivaju. A onda ćemo pjeti. Pa da kako, oni matematiku i tak ne vole. Pa dobro. Da, ja se sve nešto mislim stvarno u Drežniku, svi znaju dobro pjeva. A sad ja vidim zašto oni dobro pjevaju. Muzički svaki dan. Uvijek je bilo, je to da bilo lijepo pjeva. A da mi je mene stjela slučajno bio moj osad. Ja, ja, bio, bio, bio. Ne boji, žene. Ne boji, ja. Pa ja, pa cijele dane ričam, a ti gledaš u tu golobuzu, pa ja, sad ćeš kad kuć dođemo. E, ženo, smir se, malo, sad sam ništa li izaš, vidim. Pa vidim, da, vidim, pa cijele dane tu stojiš. To smo mi kod kuće reži, ajde. Ma, oče, da, da, da. Pa ćeš ti me zasekat kuć dođemo. Baro, baro, aj pusti tog čovjeka, ne, popije s vama, jedno. Sad je malo. Može jedna za... Pa može. Ajde, hvala. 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 Hvala.
ti vidiš, Mika vratio Teku, vratio Veresiju, svi zadovoljni, svi veseli, gdje ti rama sad jednu zapivaj, mi smo ovdje pisane, on u mašu, seljački život je lijepo, zapivaj pa. Seljački život je lijep, seljački život je lijep. Kiša pada,
sam na nog sista. Irma! A? Šta radiš ti? A ne vidiš da čitam. Da vidiš još puno. A šta ti? A šta ti radiš? Pa isto čitam. A šta čitaš? Pa čitam mak. Kaki mak? Pa ja vidiš kaki mak. Gdje da vidim? Pa evo. Isuse Bože, ja glas koncila, a ti mak. Pa da. O, Isuse, bili. Pa bili smo jutro su crkvi pa smo digli, sad trebam pročitati. Pa nemoj sam da to vidiš, gdje zatvori tu stranicu lipo, ajde. Pa dobro, ja zatvorit ću, da. Kažu da zatvori, ja ću zatvorit, ajde. Dokle si došla? A do kraja stipo. Aha, ajde, imam ja još malo i... Ajde, više, završi. Da, ajde, pa kad ja svršim ovo, pa ćemo otim pokazat kojim. A? Ajde. Pokazat. E, dobro, ajde ti, dok ti to malo još počitaš, ja ću promiješat. Ti džabe miša kad ti ne znaš, ja ću. Aj, dobro, kad ja ne znam, aj ti sad, sjedaj ovdje i mišaj ti. Aj, ovo stipo, pa ne mogu sjedati. Ej, pa donemo, pa kući napravio. Ovo ti reće da sjedneš na tak malo. Pa sad se pravio toliko stožišnji guzica, mi ne stane na njih. Pa nisam ja znala da ima toliko guzica, da pogledaj cijela. Pa na taj ne stane ni tvoja. Aj, dobro, aj sjedaj vama. Kad ja ne znam, miša ti sad ljudi pa promišlja te kata, ja kop ti jednu. Pa znaš da ja mišam bolje od tebe? Pa znam ja da ti dobro mišaš, da. A nisam ja vidio da si do, izmišala. A jesam pa nisi vidio kad si pio. Dobro, ajde. Ko ide prvi? Nemoj mi odmah gledat u kartu. A ko je prvi? Ti, ajde. Ja, evo. E, prvo. Dobro, ajde. Očekaj karta. E. Nemoj dvije odmah ući, jednu uđeš. Opet ona. Pa ajde se. Evo ti ona još jedna. E, pa i to je moja. Ajmo mi gledat u kartu. Jesi ti pa postišao stašicu? Pa izgleda baš tako, kak ti to mišla... Ajde, čovječe, pa čajte kartu, mnoga čekam. E, pa sad da je, evo ovu nema sigurno. E, pa ima mi, tu je taj moj. E, pa znaš šta je, dosta gljivo. Neću ja više. Pa nijedno ja ne mogu dobiti samo ti. Pa Stipa, pa šta si ljutiš, pa ne igramo čovjek se ljutiš. Pa znam da se ne igramo. O, pa znaš kako ono kažu, tu nema sreće u kartama, pa ima ovdje u babi. Ma znam da ti... Pa imaš ti sreće od kad se uženio. Ma znam da ti imaš sreće, en si se dobro udala za mene, en imaš sreće u kartama, kuće, šta će bolje? A ti? Pa ja? Pa šta je? Pa ti nemaš sreće? Pa nemam, da. Aj Stipa, slušaj, slušaj. Šta sad opet? Ajde, cijelu noć nisam spavala. Pa zašto nisam spavala? Jesi mislila na mene? A nisam spavala! Ja sam ti stalno mislila, šta ti misliš? Kad ja obučem onu moju novu klajdu, imam ja novu. Opet si kupa! Pa novu klajdu vidim, kad ja... Kad ja obučem tu novu klajdu, da se ja lijepo ovako uredim, naredim... Pa ne moraš ti za mene uređivati ništa. Reća za tebe, čovječe Bože. Pa za koga sam? Ja sidnem na traktor, na blatobran, a ti poteraš punim gasom. E, ne, ma daj, pa cijelo selo... Ti ćeš spasti iz traktora, pa šta ono? Pa neću podržati... Ima ti još sakat u ženu. Ajde, sti, podržat se ja za te. Al će cijelo selo puć od muke. Aj, a Kaja? A moja Kaja? Ja ne mislim, pa kaj ću poludit? Pa baš, da, pa nemoj, zato što nećemo mi nikom nići s traktorom. Slušaj ti, šta smo mi teta primijetio da nema novaca? Šta smo mi onda? E, to se ti znala, to trebala lijepo mislit prije. E, pa sad sam ja trebala mislit, kad smo trebali iskup traktor, onda mora, a? A, dobro, da. Pa neće teta, pa šta teta pojma nema? Onda ona zna. Nisam ja baš... Ni to ona zna šta ima u banki, ni to ona ima. Nisam ja baš sigura da ona ne zna. O, Bože, prosti, šta je? Pa šta je? Pa šta me pripadaš? Čula sam sve šta vi ti vanite. Ljuta sam. Šta mene prije što ti ljuta? Šta ti vanio? Ne vidiš da ste lipo kartamo. Pa je, da. Čula sam šta vi tražete. Je, da. Ovo, tetka, nemoj se udovoljati. Daj sjedi od nama pa lijepo nam ispričaš. Šta je bilo? Pa ne mogu sidit. Kako ne mogu sidit? Pa ne moram ni sidit. Ajde, Ljuma, šta tu metu sada? Šta je? Nikad nisam radila, sad sam uzela metu. Staj, zagravam. Čula sam da ste kupili traktor. Pa da nisi vidjela Vanjfartu, Bože, da li? Nije traktor. Ja znam čiji je. Pa čiji bio u našem Vanjfartu? Niko meni ništa ne govori. Ajde ću se još te mišli. Novi traktor kupili. Pa da, nismo imali vremena pričati s tobom o tome, a mislio sam... Aj, Pipo, pa nećemo ti njoj spovidati. Pa novi traktor smo kupili, da. Da. I
I? Pa za čije novce? Otkud tebi novci? E pa zaradila sam. Pa ja? Da. A ja uvijek šalji, šalji, neko šalji za vode, za nog. Nikad dosta. Jesu se mili, pa kad je to bilo, već se sve zaboravila. Ona malo radila, ja prodao jedno tele, pa kupio traktor. E, da, da, tele smo prodali, da, i šta onda? Pa ti si zaradila, ti zaradila nešto. Pa zaradila, da. Jel, sirne štavi na stol, na stol i onda malo promišaš, pa se vratiš na drugi stol, sirneš, pa opet malo promišaš. Pa šta sam... Dok se tak zarađujem. E sam ja te prijela šta ti nisu to njema što mišala, pa bi ti tak zaradila. E sam ja prijela. Ma ja sam pošteno zaradila. Pa dobro je. Pa radila sam, ma od jutra do mraka, ma nisam imala vremena ni spavat. Pa dobro, i šta sad dila, šta sad hoćeš? Što ti ja pio? Jesmo prodali lipo tele, jesmo prodali. Pa prodali ste, da. I? A jeste vi meni napravili ono što sam ja vama rekla? A šta vam je to? Falo, gdje mi reci, šta ti falo u našoj kući? Imala svega. Imala skrov nad glavom. Šta sam imala? Pa imala sve. Pa da, jesmo tek smitrili u najkućar lipo. Čekaj, mene zanima, uček ste vi kupili traktor. Pa, za čije novce? Sada, a stano ti moram objašnjavati. Prodali smo tele i kupi traktor. E, da, još dva teleta smo. Pa čekaj, ti za jedno tele moraš kupiti sad jedan točak. Pa dva teleta smo prodali, ja ti sad rekao. I kupili traktor, pa dva točka. A ne, stiga! Pa da četiri točka je traktor, stiga. Pa evo koji ja objasnim. Gdje ti objašnjava? A šta se ovdje objašnjava? I šta pisati? Šta ne? Pa niste mi sobu uredili kako smo se dogovorili da ćete me za života uzdržavati. Pa trpimo te, ne vidim. Trpite me, da, za čega, za moje novce. A Ljuba, ostavi tu metu na miru. Sad... Pa vidi se mene živcirala. Aj, govori više šta htila, te molim. Pa jesi rekao da ćeš mi urediti onu sobu? Pa da mogu solidno živit. Pa, ja? Pa šta si mi dala, stari kućar? Pa kako sam imala prvo ti da dobija ti imam stari? Pa ti si uredila za one novce što sam ti kojila. Ajde, nemoj to stano što minja, pa to je prošlo. Vidi, vidi ovo, dobila sam pismo od banker. Pa šta to mene briga, pa nisam ja dobila. Ma ukrali ste mi novce. Ma ko, tetka? Pa banka joj pokrala, banka! Sigurno ona, da. Pa sigurno. Pa je, banka meni svake godine još medne na knjižicu, da mi pokrade. Pa ne da vidim. Ma neću, makni se. Ma niste li to dobro pročitali? Ljuba, deli, pročitaj ti šta piše. Ne idem uopće ni glasu. I šta sad hoćeš? Ne idem prije. Ajde, šta hoćeš, šta trebaš? Aj, molim te, reći šta trebaš. Šta sad tila? Pa tila bi da ono uredite. I spavam u starom kućaru, zašto se ne sruši? A dobro, Ljuba, pa središ mu, tetka, nemojte se srditi toliko, središ mu kad malo nakupimo novaca, sad smo kupili taj traktor i... Pa kad se krava otelji. Pa kad se otelji, onda ti malo. Pa prodaj traktor. A, šta bilo? Šta bilo, prodaj traktor, šta te? Pa eto, vidiš, šarim da će ti otelji drugi traktor. Pa da. Ja sada hoću ko selo, pa nemam traktora, nek vide ljudi da imam traktor novi. Lipo, lipo. Da. Aj, dobro, da govori šta hoćeš. Aj, govori, molim te. Pa što hoću? Pa di ja spavam? Onaj krevet od starog, od dida, pokojnog dida, star, sam što se ne sruši, sam što se ne rastoči. Opet ti stara, pa šta? Nećeš se rastočit, pa nećeš. A kroz plafon u sobu mi curi, pa šta curi? Šta curi? A kroz vrata, ma na sve strane zuri. A kroz mene ne curi ni curi. Da, od nas to nešto. Sam kotepa, kako to može biti sam kotepa? Pa more, tiš da more. Šta ti još nas smeta, ajde šta smeta. A šta ti nju stavno ispituješ? Ne čuti! Ona bi sad cijel dan nabrajala, šta treba napraviti. Ajde govori. Pa u nam čošku stari stan. Pa malo, malo pa neko mandrka po noći. Ma to... Pa u mojoj sobi baš ništa. Nije što nam sad nas nema. E pa ja ne znam. Ne znam. Pa sam kod tebe mandrka, kod mene ništa mandrka. Kod mene sve mirno. Baš mi je drago, lipo. I šta još ti tila, šta? Šta ne valja, ajmo. Znaš što, nemoj ti mene živcirat. Jesi li bom tvrdit mati? Čekaj, a kad se oni stakori uzjevu po noći, da koje stanem bijat. Oj, što se Bože, pa nisam... Mati me neka treskavica, ne mogu se smiriti. Pa vidiš da dišeš, šta hoćeš? Jel dišeš? Još dišem. Pa evo, daj, šta sad ne valja?
Joj, ne mi dobro da popijem. Ajde, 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 ajde. Šta hoćeš? Rakiju ili ode? Deni rakiju. Ali znala sam. Ljuba, te me doći vam jednu. Sad ne, da mi jedla. Ej, Isuse, na svoj me vrat, tebe da ju dovedem sebi. Šta hoćeš? Ajde, govori. Joj, evo mi se trese noge, ne znam. Šta sad još i sila? Ne. Aj, dobro, šta bi? Šta ne valja? Al čekaj, još kad dojde jaka zima, zidovi su puni inja. Pa dobro, tad će se usušiti. Pa šta ću školi puni plisnja. Da tuc pala. Pa šta ti pali? Ajde, to će se sve dobro pala. Pa nema smisla. Pa šta? Pa name spada kreći frajka. Kad se dignem sa kreveta, i pogleđem u špiglicu, sva si ličim na guzicu. Aj, što se meni, pa dobro je da ličiš na guzicu, pa mogla si ličiti na nešto drugo. Šta to da? Ne more mi gore. Ja kak ne more? More, da. Kak ne more? Ajde, čekaj, jeste li već nabrojala sve što trebaš? A čekaj, da ne zaboravim ja već. Da. Kad sajdem sa kreveta. Da. Vaš Milina, skoro blata do kolina. Ma, ovdje budem ulitana. Pa do kako blato, ženo Boža? Pa rekla sam ti... Samo malo stanem u neku mlaku. Pa rekla sam kad ideš pišat, nemoj promašit kantu. A ti svaki put promašit. Na, evo te, tepi. Pa medni lipo taj tepi. Medni tepi, šta je to? Medni lipo tepi. Pa nećeš upast u tu mlaku nikako. Neću ja taj tepi, eto tebi. Dobraži mater, ićeš mati, da znaš. Ićeš lipo mati. E, hoćeš. E, ajte li pomati, pa nek se on s tobom zajebava, ja više neću. Pa šta nećeš? Ajmo, ajmo. Dobro, moju knjižicu. Kako ti? Moju knjižicu. Tita knjižica. Stipo, tita knjižica. Bez knjižice ne idem. Pa stipo, ti knjižica. Ali ostalo je na džepu kad smo bili neki dan u banki. Pa šut, kako u banki? Evo, knjižica tvoja, na. Ajde, vozi. Ej, da, zaboravio ostalo. A stipo i ti. Nećemo se smiriti, ajmo mi lipo. Nećemo se smiriti, nek se mata s tobom zajebava kako će. Ajmo. Joj, od sve muke moram popiti još jednu. Ne znaš koja je gora, tetka ili Ljuba? E, Ljuba, Ljuba, šta ti napravi? E, sad smo lijepo ostali i bez tetke, i bez banke. I njene knjižice, eto vidiš. Sad se vi slikajte. Evo, tako je izgledalo kad je tetka otišla. To sve svojih ljubljenih Matine i Ljubine i Kajine. E sad, nije to sve. To je prošlo kako ste vidjeli, a dok je bila kod svoje ljubimice. No, što će se dogoditi i hoće li ju prihvatiti Matini i ukućani, sad slijedi i moramo to saznati u drugom činu. Ajoj. Nema moje mire da proba. I ovi brat Mata ostavio rakiju. O svijetu, dragi. Mira! O, Mira! Ti si Mira! O, šta vičeš toliko? Pa, ajde! Da ja mogu tako brzo. Pa, do... Jo, pa vidiš kud sam išla. Pa gdje si bila? Pa u štali, kud se ti sva osjeća? Pa ošitim te, da. Pa ti, kome se osjetiš pravo? Pa vidim ću te, čekaj. Da vidim čovjeko, e ba ti. Pa vidim, gdje vam, ajde. Viš šta mi liše? Aju. Gdje probaj, tuda. Oš ti si? Ma neću ti idit. O, Bože, sve mi liši kafe. Pa ti znaš da čak je kafe? Oj, ba zna ti sam našla kafe. Pa zar nisam jutro s ranom zorom otišla kod kumpale? Išla sam u ured stan, kao rekao da se danas kafa divi. Pa ja vidim da ti ode, rekao ja ušla je mata u štalu, ti ode iz kutu, koji rekao... Da, da, ranom zorom sam, jednim bratu sam ja skuvala. Znaš šta? I urede li ima? Je, da. E, a miriše, pa nismo skoro... Je, daj tam maka mi da... Pa je ono sto? Ono sto još. Pa vi zovi ga. Mata!
Mata! Oj! Pa ajde kuti od nota toliko dugo. O, pa znaš da na drveni pa uvijek ima posla i ja sebi najde. O, da si moj otac zadnji. E, brate, pa ajde! Da li te ništa miriše? O, pa miriše kafa. Pa jebi! Pa, jesi ju malo raščinjila sa dinicom? Pa jesam, da. Evo, znaš šta, fertalj kile sam uspila dobiti. O, pa dosta. Da, evo, skoro, do Božića ćemo i to sad treba polako, da se raščinji i pomalo, da se ne razmlači. Pa makar sam ujutro kupit. Pa, svaki da, dan, da, sada, pa, nego da. Svaki dan. Evo, kad, kad, pomalo. Evo, da, znaš šta? Šta je? Gde si ti? Malo sam ja, ajde. Malo sam ja se sad sa tom kafom, došla sam do sebe. E, ali da ti me reci, jel ti šta znadeš da je naša sestra Ljuba kupila traktor? A? Ma šta je kupila, sam bi rekao neko... Pa traktor je kupila, Vražica! Ti šta bilo kažeš? Da, sve će kupit traktor, ne mogu oni kupit traktor nikako. Niti šta radila kad nije? Ma daj, pa nemojte me sada, pa prolazim jutros, kad sam išla u dućan, nisam ni zagledala. Idem natrag, kad ja preko taraba profirim, ma je, podanj potom. Ma je traktor, brate, traktor, životani mokre na... Jesi ti nagrađala kuda kad ti išla iz zadruge? Nikuda, otišla sam i evo me idem kući. Nik ti ti nik popila, da nik vidla. Mame mi moje pokojne nisam danima okusila već. Ma nije, Mira, šta sam... Nisam, sada. Evo, vidi kad ti kažem. Ti što god ma jel mi ne vjerujete? Kažem ti da je sestra Ljuba i Stipo kupili traktor. O Bogu, hvala. A otkle? Otkle. A ne znam ja sad više, ne ja. Zanima me. Morala je ona. Sam se kate. Jedino, je to da, jedino ako tetku nije ona nekako premugala. Znaš da je ona uvijek bila njezina ljubimica, moja ljubica. Opa, moja va, kad si ti bio moj mato, je li ja moja pa, kada? Pa mata, Kaja, kad si ti dobio koju manju iz Njemačke? Kada? A mi ne treba, ja sebi zaradim koliko meni treba, eto. E pa da, a znači i njoj sve i onda kad je bila u Njemačkoj i sada sigurno ju je ona premrdala da ona do njima kupi. Sigurno je. Ja te ne znam. Eto lupa na vrata. Ja. Evo, evo moj. Evo, evo. Šta je, sve odgovarala, a? Ne, ne znam. Ajde, pa siti dobro. Kovi? Siti, ajde. Ma sprav ljubicom, ja bi vo, ja bi no, ja bi... Ja nemam više živaca, idemo u kuću. A ona lipo ne bude po tebe, pa ti s njom radiš. Pa kako? Pa kako ste vi sad došli? I... Pa, s traktorom, kak bi došli? A nisi se ti joj pohvalim da si kupio traktor, jel? Pa nisam imao vremena, da. Pa kak si traktor kupio? Pa crveni. Pa jesi nju na traktoru dovezio? Pa da. Da. Pa nismo, ona se boji na blatobran, nju smo metli u kobaču. Pa ti ću metli. Ona neće da sitne na blatobran. To sam mislio, dobro da nije spala sa blatobran. Pa nije, metli smo ju u kobaču. O, šta je očekala od tebe? Pa šta je očekala, po kut kao ću ju vozit? Kako sam ju mogla vozit? Pa nisu treba nikom pa ne da, voziti. Pa da, ja sam upravo. Znaš šta, mi je lipo sad idemo, a ti sad s njom radiš tako te bolje. Ajmo. Pa daj čakaj ti! Ne da je, ne moraš ti sad bilo ostati. Pa tetka, pa moram ja... Pa šta si, po kakva tvoja tetka? Ajmo. Pa je, pa ona je rekla da će vama sve ostaviti. Ja sam bio tamo. Pa neko ona me lipo sve ostavi, pa nemam ja ništa protiv. Pa ne to na tebi. Pa to na tebi. Ti lipo kako to je sada. Pa ja ne znam koliko te boži vodu. Ode malo iste. I se ove. Onda malo rakije da kupi. Pa dobro, šta? A šta će sad ona nama prati? Ne znam ja sad, evo. Gde sad ti sam? Mozak me boli. Joj, isterali su mi. Isterali su mi. Pa kako su te, kako ste izbiljam sad došla s njima? Kako su te dovukli? Joj, ne znate. Svi, što sam ja doživio. I onda... To si ti pila. Da. Znaš šta, gospodin, ispričao... Ma znaš... Gospodin, ali to je pađa. Da sam imala neku ponjavu, pokrila bi se po glavi.
da me svit ne vidi. Ma, ugurali su me u kovaču ko staru krvaču. Pa ne znam što je sramota. Je sramota, ali nije ni žao. A nemoj da. Kad mi je šta? Pa dobro, niti nikad ni dana, ma ni trebalo. Pa znam da... Ja nisam ni tražio, ona je rekla moja ljubica, moja ljubica. I njom ću i s njom ću i tako su se dogovarale, cijelog života si se sa ljubicom dogovarala, je li tako? Pa ne znam kad su mi sve obećali. I šta sad? Eto, ja sad moram pitat vas, jel bi vi mene ti li primi? Da me vi uzdržavate. Sada? Sad kad su oni potrošili novce, sigurno? Pa pusti sad novce. Pa bome neću pustit novce. Pa da neću zađavaju vala služit. Mira, jaj, pa i ti vodit računom. Pa nemoj ti bi taka ko ljuba, samo za novce i oni bi... Samo novce, ti li ništa više? Pa nećemo je na putu ostaviti. A jesi im kuću svoju prepisala isto? A nisam, nisam. O, za Bože, da kuću još prepisala. I šta bi ti satila? Pa najljepše bi bilo da ti ideš kuću svoju. Ja ne mogu biti kod kuće sama. Pa kako ne moram, pa da bi svi kod kuće. Baca stara i nisam ja više da budem sama. O, pa da, nisi sama da budiš. Pa ko će te služit? Pa di ćeš, di ćemo ime, di će spavat, pa ja to... Ne znam, ja... Pa s tobom u sobi, eto di... A, bome sa mnom ne mora, ja cijeli život spavam u svojoj sobi, sama je moja soba malena. Ja legnem kad hoću, dignem se kad hoću, prdnem kad hoću, sve kad ja hoću, tako se gleda. O, pa kada će ti ona smetat u sobi? O, znaš šta? Bome, evo, ajmo mi vako. Vaša je soba velika. Metite na jednu stranu krenog zida, prazan je, metite krevet, gdje kona spava u vašu. Pa jel tebe pamet ostavila? Pa da, ti nemaš pametika, ja? O, pa da. Pa šta će ona u našoj sobi, nas dvoje spavamo u jednom krevetu, ona tetka. Neće smiti okrenuti, primaknuti on meni i ja njemu. A pa ne mora. Pa da, da, lako je tebi tak divano. Da, lako je tebi nikad nije snimala čovjeka. Pa znači, dobro, aj nećemo sad, ako toga. Ali, znaš kad tetka, aj ti li ponajmili svoju kuću? Ma ne, da mi niko ne vodi. Vama dati kuću i novaca i vi mene uzmite ako morete. Ja nisam za to, a ti brate odluči. Ma ta, ti kak hoćeš, ali ne znam šta ona hoći. Da. Pa ej, šta hoću, pa da uredite mi onu sobu do puta malo. Pa mi izmolujte, pa do pod neki meni. Pa jesam iz Petonije, nije sam ja dole. Nije zemlja. No i Petonije ne vidim, da? Nije sam sada tamo. Eto. Pa joj pokrećili smo. Pa nije molo vana, ali obijeli. Nije molo vana, ali obijeli. Pa je li kvaku na penđeru da popravite da malo zraka ima. To je bila, i to je metno novo, da sam da znaš. Eto kako si zadnji put bila kod nas. Da. Pa nisam. I šta još? Da. Je li još gospoja stara kakvi ženja imaš? Pa nemam puno, pa eto makar malu kozu da mi metnete u sobu. Pa da mi malo ugrije. Pa odlačeš i jarite kraj koze. Da, da se vidim da... Pa nije na peć, no malo. Da. Pa ne to te da dobe kuće. Pa ima kod njezine kuće, pa je nek prenećete. Pa nešto je kukure. Sigurno nešto, bo ja moju ne dam iz moje sobe. Ja moju ne dam. Sad će ona sada na brojicu. I šta? Pa nemam veliki želja. Eko, da mi kupite neki radio. Pa televiziju neku malu. Pa ja ne, u svoju. Pa mi imamo jednu. Pa imamo jednu televiziju. Pa gledat ćemo svi skupa. Pa makar radio, ja bi navila sa feta i nadu mamulu, pa da malo s njima i ja zapivam. Pa da, ona bi mamulu i pjevala, a mi ne bi radio. Jer i služimo nju. Ajde tetka, id. Ajde tetkama, ne more. Ajde Mira, nemoj ti za petak. A ne mogu, šutit više, ti odeš radit, ona ode, sve sve, sve na mene spane. Da. Još i ona sad. Ja ne bih. Ja eto, dok mi je zapameti. Dok mi je zapameti, pa mogo bi nam i zavod u kući napravit. Pa da ne letimo svaki dan i noć iza štala. Pa jer nemam zavoda, novi sam napravio i ovako, tamo jedno iza štala, sa novim deskama. Da. Pa u kući, u kući zavod. Ma ta, pa ne to bilo loše. Kako to dobro, pa ne mora i po noći niko napolje. Ma čekaj, dok je mata gazda u ovoj kući, neće niko srati u kući. Mi nekako to nešto ne valja.
Ne paše to nama da ona tu bude. Pa šta ćemo s njom? Ne znam. Pa ne moramo je napraviti. Jel vam tetka, šta ćemo? Pa i do sad je bila. Jesi pokoji se tetke? A ti sam gledaš na tome, ti... Pa gledam da svašta. A gledaš ti sad neko šta. A šta još? Pa eto, imam još jednu želju. Kako? Ja sam si to zacrtala da ja neću umrt prije nego da ja sebi skupim sanduk. Sanduk? Ja hoću da vidim čemu ćete vi mene zaraditi. U sanduk koji svaki drugi, potičemo. Pa eto, pocijet ću te ja odvest pa ćemo otići da si izabereš. Pa mislila za drva sanduk? Da, ja. Pa ne za drva. Ma jok. Sanduk pravi, hoću da znam u čemu se sarani, da. O, Bože. Pa dobro, a koji to još kupovo unak? Eto, ja ću. Pa dobro, ima, ja. Pa te zbilja, ko cije. Pa nije posla, ja ko cije neću. Nego? On pravi samo od vrbovine. Pa nije ja vrbovine, pa radi o to poletu. To isto. Ja sam vidjela svaki ima rupe. Što pa da mi ti bili miševi ulazi kroz te rupe. Direktno, da ne kažem kuda. Pa ti dupe, val da? Pa da. Pa to je hoće malo crnice, ako je. Bolim se kad smislim. Pa vada, neću ona više da ulazi. Pa imat ćeš zraka malo, ajde. Šta ti je? To vi sebi kupite. Kama ja ne treba ću reći, daš, idem rađe nešto radit, uopće neću. Ne moram, ja neću, cija. Idem ja na... Pa neću, tako da vi znate. Pa šta hoćeš onda, kaki ti hoćeš onda? E, ja hoću jedan avangardni. Avangardni? Da. Šta to znači, je to po njemački? Pa najljepši, najljepši. Da ti možda još nisi vidjela. Pa nije uopće ima za kupit, ali šta? Ja novaca za te takve najljepše, najskuplje nemam novaca. A gad ne? Ma za te gad ne, da. A ti si to našla? Jesi to ti vidima? Na slikama? Ne, ja sam obilazila, znam ja ti treba. Ja sam kod Vidošića to kupila. Nisam kupila, ali sam rekla da ću kupiti. Vidošića, pa di je? Da. U Gradiški. O Bože, treće, nemamo nekore nama. Što si šla prekleta? Stara. Ti si zaostala, nisi maknula iz onog sela, pa zato ništa ne znaš. Dobro, to je... Pa ti si maknula svuda, pa opet došla nama. Eto, nisam džabe došla i daću vam nešto. Jel bi vi mene džabe da dobijete kuću, a da ništa ne napravite za mene? Pa ne more li tako? Mata, ti kako hoćeš, to je tvoja tetka. Znaš šta, ja idem. Domoma, a ne znam. Ja ode na vam pozdrav. Da, ne znam ništa. A te pustite ju s mirom, jedaj ti klepećeš stalno. Pa moram. Ja ne znam i sam više. Šta ću, poludit će s vama, trima. Znadeš ti šta? Evo, odvešću te u Gradišku sutra. Odvešću te da si izabereš i eto. Izaberi pa nek bude kak i odmah. Pa otinj odmah. Sam ja nemam novaca za taki skupi. Dobro, platit ćemo neka. Platit, onda ćeš ti morat platit ako si izabereš taj, kaki ti hoćeš. Taj gadni. Ja hoću taj, a gadni i nikakvi drugi, i hoću. Dobro, idemo ujutro odmah. Dobro, ali ja ovako ne mogu ići, ja moram prije ići na frizuru. Na frizuru. Na frizuru. Šta će ti frizura? Ja ovako umaram i ići u Gradišku. Pa, jel ti ideš bilinu kupovati ili ideš kupovati sad? Pa ja ne. Ja ovdje isto svojim putem, mama ti lijepa nju kako hoćeš, isto kuda će. Ja ne mogu se slušat nju. Ti rastaj nju šta hoćeš, ovdje i ja. Sadeš ti šta? Ja, naprav, ovdje ti kuda hoćeš. Ujutro, čim ja izajdem i štave, ti budi spremna, idemo i iću. Vozit ću te i kod frizerke, pa dam na glavu. Sam da se rešim toga. Jesmo se dogovorili? Jesmo. Je, imam ja posla, nemam ja više vremena gubit s tobom. Idem ja sada. Koliko sam vam ja novaca dala, to mi je sada fala. Ma sram vas bilo.
Ajde!
Hrvatske, dragi prijatelji Žakova, Adam Pavić, početo naš, ipak je tu 50 i koja.
profesor Zvonimir Toldi, gospodin Josip Pečević. A odmah ćemo, dakle, da ne budete nestrpljivi, poslati gospodina Pečevića i tajnicu sloge Ana Živić. Radim ja dobro? Dobro. Dobar, nego je na mikrofon, okej, okay. Ne crveni se, dobro. Josipe, evo, stigli smo do kraja 20. Drotskog, 20. poredovnice i 20. pučkih igrokaza, ali smo počeli 59. Drotskog. Točno, hvala lijepo našem voditelju, Silviju Stilinoviću, pozdravimo i njega i oni da su uvijek. Imam je svim koji je 20. godina uz nas i s nama. Hvala vam lijepo što ste bili večeras ovdje i još više hvala sudionicima u večerašnjem, slobodno mogu reći, jako dobrom programu. A svima nam hvala jer smo upravo večeras započeli sa 59. Brodskim kolom sa najstarijom smotrom folklora u Hrvatskoj. Započeli smo u Sikirevcima upravo što smo to radili zadnjih 20 godina uz Sikirevačku poredovnicu i zajedno sa Kulturno-umjetničkim društvom Sloga iz Sikirevaca organizirali smo 20. smotru pučkih igrokaza i prvi program 59. Brodskog kola. Programi Brodskog kola inače se protežu tijekom cijele godine. Imamo početak u Sikirevcima, bit će nas ove godine sa djecom na dječjim programima, bit će nas kao i svake godine u maloj crkvi uz tijevosku procesiju kad ćemo posvetiti programe Brodskog kola i kad ćemo odigrati Brodsko kolo u crkvenom dvorištu. Naravno, bit će tu programi i Koljegojstvene udruge Slavonija, Bijelo bisere Slavonije. S njima ćemo i ove godine, moram reći, još svečaniju povorku kudova napraviti i svatovskih zaprega ulicama grada. Održat ćemo izvornu smotru folklora, bit će tu folklornog pjevanja, bit će tu i crkvenog pučkog pjevanja ove godine, sve do 11. mjeseca, sve do studenog, kad ćemo završiti programe Brodskog kola. Naravno, ne smijemo zaboraviti tu ni državnu smotru svirača na tamburisanici, koja će se i ove godine održati u rujnu u Donjim Andrijevcima. Hvala vam što pratite programe Brodskog kola, hvala vam što ste uz programe zajedno s nama. Molim vas, budimo još redovnije na tim programima, pokušajmo svi zajedno napraviti to da nam živi ta naša tradicija, pokušajmo se svi založiti da pridobijemo te naše mlade koji su nam ovdje i da oni žive folklorno uz nas i uz tradicijske običaje našeg kraja. Hvala od srca još jedan put Kulturno-umjetničkom društvu Sloga, koji su večerašnji program organizirali ovdje u prelijepoj dvorani Vukovih centra, kako to uostalom i radimo svih dosadašnjih godina. Nadam se da ćemo do godine imati i još kvalitetniji program i da će nas biti još više. Evo, hvala vam lijepo. Sad ćemo podijeliti. A ja ću dati riječ mladoj lijepoj tajnici Kulturno-umjetničkog društva Sloga iz Sikirevaca. Danas i ona sve lijepo pozdravlja. Dobro večer svima. Evo, ja vas sve lijepo pozdravljam u ime Kulturno-umjetničkog društva Sloga iz Sikirevaca. Hvala svima što ste došli. Željela bih zahvaliti našim organizatorima Brodskog kola, folklornog ansambla Brod, Brodsko-posavskoj županiji, našem načelniku Josipu,
ravnateljici Terezi, svim udrugama koje ste se odazvali, posebno udruzi Sikirački motivi koje su uredili ovu pozornicu. Evo, nadam se da vam je bilo lijepo, da ste se dobro zabavili i na godinu vas očekujemo u još većem broju. Hvala. Nadam da će do godine gospodin Žarević ipak napisati jedan komad kakav je prošle godine napisao odličan i da će ih Sikirevčani i Sikirevčanke izvesti. I još imam jednu veliku nadu, ja se nadam da ću ja iduće godine biti prvi koji će provoditi na 60. brodskom kolu. Evo, to mi je ovako velika želja za Božić i novu godinu. Josipe, dakle, sad ćemo podijeliti diplome. Evo, prva ide Ivoni Matković. Ivona! Odmah možete svi redom, Irena i Bačiva. Ako nije odšao kuće, ako si nije naljutio. Evo je tamo. Inače, Irena uvijek navikla uzimati ove. Pa da. Aha. Evo ga, dobro. Tina. E, tu je, dobro. Tako, sruši moj mobitel. Platit ćeš od ove diplome što sam doma to što još dobro. Hvala vam lijepa. 3-1, molim vas, 3-1. Onda predstavnicima kulturno-etničkog društva Drežnik. Molim nekoga od predstavnika. Ko će, evo vam riječe. Evo, odmah i Andriji kao autoru diplome. Zatim, evo, Marija Kladević i naravno kulturno-umjetničko društvo Ivan Goran Kovačić iz Berovaca. Sudjelovanje. Neka, ne žurimo mi. Autobus ide kasnije. Ja imam tih problema. Čestitke. S koje god vam je strane zgodnije. Diploma ide i Hrvatskoj kulturno-umjetničkoj udruzi Trenk iz Nove Gradiške. I odmah i autorici teksta, gospođe Vesni Vlaović. Sad idemo, naravno, našem Alfi i Omegi, gospodinu Zvonimiru Toldiju. Da se pridruži ovdje i da postoje pjesmo, ja ću se malo povući. Možemo i sjesti. Sad idemo na ove glavne, imamo još dvije diplome Šokačkom portalu i gospodinu Đuriju Reščanju. Dobro, ajde, ti nas snimaj. Doći ti ovdje do vrha, evo, Josip će doći, Josip, molim te, tako da ostaneš u fokusu, pazi. Hvala lijepo, Đuro, hvala lijepo. Đuro, stani i okreni se. Đuro, stani tamo i okreni se. Hvala. Sad smo došli do onoga najvažnijega. Naravno da ja znam rezultate. A vi ne znate. Ja znam. Da. Nećete ih još ne znati jer ćemo prvo ovdje pozvati i načelnika općine gospodina Nikolića, dakle da nam se pridruži da dodijeli ove nagrade. Thank you.
Stekli smo sve uvjeti da vam kažem, znate kako ide na ovim i kakvim ovim super talentima i to sad ono se razvlači pa 10 sekundi pa ono dum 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 pa vamo pa tamo. Pa dobro, neću mi to, sad ću mi to ubrzati. Šta da kažem prvo? Pa ništa, ajde prvo ćemo dodijeliti nagradu za najbolju mušku ulogu. Za najbolju mušku ulogu. Ovaj puta na 20. Dakle, to je vrlo važno napomenuti. Na 20. smotri pučkih igrokaza u Sikirevcima, Sikirevačkoj poredovnici, dobio je Marijan Ruškan iz Drežnika. Evo, ako nije previše pijan, ja bih vam pomolio da... Dakle, ostala nam je još i jedna nagrada, to je naravno najbolja ženska uloga večeras ovdje u Sikirevcima na 20. smotri pučkih igrokaza Sikirevačka poredovnica. Čekajte, nije još vrijeme. Nije, tamo se stavili juho na stol. Dakle, najbolja ženska uloga večeras je Vesna Vlaović, Hrvatska kulturno-umjetnička udruga Trenk iz Nove Gradiške. Evo, dragi prijatelji, došli smo do kraja ovoga na pozornici. Sad će se ovdje razbacati malo stolice, pa ćemo zaigrati šokačko kolo, naravno. Samo polako, molim vas, evo, dakle, da još i ekipe, televizije i ostali kolegice, kolega novinara uzmu izjave od pobjednika. Pa ćemo onda nastaviti sa jednim lijepim šokačkim velikim kolom, kako je to i običaj ovdje. Vidimo se, da, evo, možete ovdje ostati, vidimo se za godinu dana, na početku 60. kola i na početku 21. smotre.